и пътствам. Или да върташ ще на епизода Браво Старша. На Джонсон ту с Роналдом, точно имам другом Александром. Као първо желаю да така поздравим. Видите ли какво му шията, значи? Поздрав за Александра. Я бы знакомился, если вы видели, лопите лайк и субскрибите на канал, если вы еще не стыд. Айди, пратим, пратим. Что будешь меня, это решил не задержать. Значит, он обвиняет, добро. Не, его сигурно, его сигурно экипа, значит, я ему все добрый. Здраво, Александр, без меня. Творите, что ты все делаешь. Hvala, ja sam samo bežu u krug, on je... Samo bežu u krug. Da bi on to... Da bi on pobedio, znači... Epic. Ajde. Ej, zaboravim se nešto da vam pokažem. Pokazat ćemo sada. Samo kad ovo završimo, mogu sada da vam pokažem. Moram onda igrati zbrav stacu opet ući, pa nemoguće to. Ajde vam, Alexander. Znači što imam da ga pozdravim, pošto se on javio dira sa mnom. Jel da nema njega igra bi sad nekim odavde, ne znam, ja skijem. Iz ove igrice se to postoji bilo neko... Neko sranje bi mi onda bilo. Šeli uvijek mi budi šeli. Ubi se ko šeli. E, ja neću strošiti. Moram da dobijem sada, ima malo hilta. Ajde, ajde, eto. Begaj, begaj, begaj. Dobro, nije toliko dobro, ali onako.
Evo, krećemo. Čekaj, fakt čekaj. Uvijek na početku epizode za sreću. Mada ona je prošla i bila baš na sreću. Ej, vam, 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 vam. I sad bolje begamo, kartice dolaze, kartice. Znaš mi će da strpneš. A sad ću i ja. Ovako je najbolje. To. Najbolje da ostanemo ovdje svo vrijeme. Ali da ne bi bila fora, bravo Starsu. Ovo je gadno. A ti imaš tim da pobažiš, a ja moram da ostavim, da se borim i da pobežem. Zuj, uvalio se bomba, daj. Šest sekundi. Ako nisam ništa da zovem, zaboravite što sam sada rekao. Znači, ko da ništa su onako, pssst. Ništa nisam rekao. Šta ste čuli? Ništa bro. Ništa. Šta sam ja bio rekao, a? Ja ne znam da sam nešto rekao. Da, ništa. Ajde bro. Ajde vamo. Ajde, prati me. Dobro. Znači kako si dobra beba. Čekajte malo pomoć. E, odima jedan, sam da nije opasala, ali jeste opasala. I trko je, i ja, to je bila, to je ono, postavila u zbunje, da ne mogu i mogli. Ja moram da se healam. To. E, mi je sakrim u zbunje, a? Šta je gore, ova strana ili ova? Ja mislim da je ova. Ja mislim da neću na ovog. Brzo, hilo se. Jo, dim, ne. Ništa, idem ka tamo, to. Bež. Uj, bagoj. Bež toka. Držiš malo tamo. Ne, veze, to je bilo stvarno. Opa što za njega. To je bilo to što ti čeo vidio. Ako se ovaj video svidio, lupite delek, subscribe se na kanal. Ja se nadam da se ovaj video svidio. Molim vas, jedan veliki like. Pišite mi u komentarima s kim ste volili da igram. Ma da ne znam da s kim. Ako još niste obavim subscribe, ja sam da sam se vidjela. Pozdrav!